što se tu u Novom Sadu je odlučen u 54. minutu. Marjanović je ušao u kazneni prostor i uposlio Mirosavljeva, koji je oboren u trenutku kada je želeo da šutira u gol. Dosuđen je penal, a siguran realizator bio je Uroš Radinović. U drugom poluvremenu, kada smo htjeli izmjenama da im pokažemo da nama treba ovdje pobjeda, a ne nerešeno i ne da se borimo za gol život, onda smo napravili tako glup jedan penal da ja nemam reći. Tako da sam prilično razočaran, ljut sam i ovako se nosite u ligi. Očekivali su domaćini da će možda lakše pobediti Inđu, ali u drugom poluvremenu nisu imali mnogo prilika za promjenu rezultata. Drugo poluvreme, gosti su promijenili sistem igre, što je bilo evidentno i mi smo se na početku malo onako loše snašli. Međutim, opravdano dostigli 11 terac, uspjeli smo da realizujemo napokon posle, ne znam, nija dva ili tri za redom koja su bila promašena i utakmicu privedemo kraju. Strelac Radinović, zasluga dobrog rada na treningu. Susret Proletar Inđija na stadionu Karađorđe pratilo je oko 700 gledalaca. Za obe ekipe važnost okršaja bila je velika, ali izostao je odgovarajući ambijent na tribinama. Ja sam se iskreno potajno nadao, pre nego što ću reći nešto u utakmici, iskreno većoj poseti s obzirom da je protiv Vojvodine bilo mnogo više ljudi i s obzirom da je ulog bio mnogo velik, ali sam se prevario. Ne znam šta je razlog tome zašto ljudi ne dolaze na stadion, ali mislim da ovi momci što su danas igrali zaslužuju mnogo veću pažnju. Utakmice 23. kola igraće se u sredu, a Proletar će se u Beogradu sastati sa Partizanom. Inđija će na svom terenu dočekati vodeću Crvenu zvezdu.